lično smatram da bi bio red ili bi bilo na neki način korektno i pošteno da Gradska izborna komisija, bez obzira na istek zakonskog roka, dozvoli da se pregleda kompletan materijal. Znači, ne samo do 24 sata danas, nego da se to svih 109 mesta pregledaju i da se odagna svaka sumnja vezano za izborne rezultate i za proces izbora. S druge strane, kada budemo pregledali taj materijal, naravno da ćemo to sumirati, da ćemo to pogledati i pregledati i na osnovu toga ćemo preduzeti radnje. Sigurno da ćemo se koristiti svim pravnim sredstvima ako smatramo da su na ovim izbornim jedinicama ili na ovim biračkim mestima učinjene ozbiljni propusti ili ozbiljna povreda zakonskih propisa vezano za sprovođenje izbora.